Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas u ime Uprave za odnose s javnošću sve pozdravim. Naravno, ovde je meni spremljen govor, ali kad sam vas vidio u ovolikom broju, to su dve stvari, znači vi u ovolikom broju, Salinger, znači jednostavno nećemo čitati govor. Salinger u svom prezimenu nosi nešto što zaista ima raznih asocijacija koje on vrlo lepo i na jedan fin način kroz fotografiju objašnjava. A to je, ima tu oštrinu vida, ima nešto što nosi u sebi, a to je da ume i da napiše, znate, opisati nešto što vidite, a prebaciti to na fotografiju nije ni malo lako. Salinger to jednostavno uspeva da svojom jednostavnošću, svojim izrazom nađe taj moment i nađe taj trenutak neverovatne pozitivne energije vezane za čoveka i za mašinu. Da li je to pilot, da li je to tenkista ili je to specijalac koji vežba, u svakom slučaju Salinger to spaja na fenomenalan način. Startovao je, ako se ne varam, 2007. godine sa naslovnom stranom u odbrani, a da se sad ne bi ponavljao, zbog Radića koji to sve kontroliše, jel, i koji sve to pamti, ja vam zaista želim da se večeras prijatno osjećate, da odemo da pogledamo izložbu i izložba je otvorena.